I idemo na treći zadatak pod B. Dakle, kako je ovo ovde manje od 1 kroz a na n, znači ovaj početni, je manje od 1 kroz a na n, a ovo je geometrijski, znači kad je a veći od 1, ovo je manje od 1, i onda će ovo konvergirati kao geometrijski. Kako je ovaj konvergentan, ovo je tek konvergentan, zato što je manje od njega. I pošto je manje od njega, znači ovo je konvergentan, ovo je tek konvergentan, i onda imamo konvergenciju za a veći od 1. I pošto je konvergentan za a veći od 1, šta se dešava za a manje ili jednak od 1, odnosno a između 0 i 1? Dešava se to da je, ako je između 0 i 1, onda je opšti član niza ne teži nuli, i to znamo odmah da divergira. Znači, čim opšti član niza ne teži nuli, znači za a jednako 1 limes je 1/2, a između 0 i 1 je 1, onda odmah znamo da direkt divergira. I to bi bilo to.